Ja ne mogu da verujem da narod koji je preživao sankcije, bombardovanje, svakojako maltretiranje će se uplašiti najsmesnijeg virusa u istoriji čovečanstva koji na Facebooku postoji. Ja sam namjerno to rekao prvo da relaksiram ljude. A drugo, pazite, mi smo tad znali da to nije mnogo ozbiljno. To je najinteresantniji deo priče. Znači, 21. februara, onaj dan kad je bio onaj prvi takozvani krizni štab, su izašli prvi kineski podaci o epidemiji u Wuhanu. Prvi. 24. februara su oni zvanično saopštili. Znači, i šta su oni tad objavili? Ovo što ja sad pričam, da deca nisu ugrožena, da žene retko oboljevaju, da su rizične grupe preko 70 godina. Znači, već tad mi smo znali skoro sve. Jel' tako? 27. januara je bila epidemija na onom kruzeru Diamond Princess. Jel' tako? Znači, to je model epidemije. To je onako knjiški. Kad bi ti želeo da nešto saznaš, tako bi uradio. Prosto kao pacovi, jel tako, na brodu zatvoreno 3700 ljudi, bilo je 714 inficiranih, pa ste na brodu, zatvorena cirkulacija, klima, jel tako, svi zajedno jedu, piju, velika koncentracija ljudi, umrlo je 14 ljudi, svi su bili stari, znači oko 80 godina je bio prosek. I taj brod je bio usidren, jel tako, 27. se usidrio u Japanu, i epidemija je proglašena negde tamo posle dve nedelje. Kraj epidemije je proglašena. Znači, u momentu kad je bio taj prvi krizni štab, mi smo već znali da to nije mnogo ozbiljno. Mislim, i meni je bilo glupo da ne kažem da nije mnogo ozbiljno. Mislim, ne znam, me razumete, šta treba pričamo, ne znamo šta nas čeka. Pa znali smo šta nas čeka. Pa šta se dogodilo među vremenu? Sve je isto ostalo. Mislim, znate, to sad izgleda strašno, te brojke, kao, mislim, ovaj, ali prvo mi stvarno ne znamo koliko ljudi umre. I verovatno nikad nećemo saznati. To malo smešno zvuči. Mislite da je više ili manje? Pa to je nemoguće reći sad trenutno. Zato što je Svetska zdravstvena predvidela da onaj ko umre sa pozitivnim testom, a znamo da test nije savršen, jel tako, daleko od savršenog, jel? Svaki se proglašava da je umro od COVID-a. I zato postoji ta formulacija umro od COVID-a i umro sa COVID-a. Mi samo na tri mesta, pošto obdukcije se nisu nažalost radile, što je skandalozno po mom mišljenju, imamo samo tri grupe podataka. Znači, Italijani su radili, mislim, 314 obdukcija, Nemci su radili nešto preko 300 obdukcija, Amerikanci su radili neki 506 obdukcija, u Njujorku uglavnom, ali tako. I šta kaže? Sve su iste statistike njihove. 1% je bilo zdravi koji su umrli od COVID-a. 1%. 1 do 1,5%. Svi ostali su imali najmanje 2 do 3 hronične bolesti, ali ono što je najinteresantnije, relativno mali broj ljudi imao zapaljenje pluća. Ono, kao što smo mi na početku govorili, zapaljenje pluća i ovoga, većina imala to je poremećaj zgrušavanja krvi, znači te tromboze generalizovane. Ova profesorka, ova patologija iz Njorka je rekla, oni su bili potpuno zakrečeni svi krvni sudovi trombovima, svuda, jel tako, po celom telu. Što je vrlo neobično, jel tako. Prema tome, uvek će ostati pitanje, jer recimo, na primjer, po kriterijumu koji je dala Svetska zdravstvena, ako si imao pozitivan test, nije precizirano kad umreš u kom vremenskom intervalu ćeš biti tretiran da si umro od COVID-a. Pa su recimo u Americi pronašli dečka koji je bio pozitivan u martu, poginuo na motorciklu u Kaliforniji u aprilu mesecu, oni su ga svrstali da umro od COVID-a. Jel' tako? Tako da, cela klasifikacija i to sve, tako da je vrlo teško reći koliko ljudi umrlo. Ali, smrtnost je trenutno na nivou gripa, sezonskog gripa. Znači, to se svi slažu istraživači. Znači, svi koji sad rade studije kažu da je sad trenutno smrtnost na nivou sezonskog gripa. To je razlog zašto mislim da sam dobro uradio. Mislim, jedan broj ljudi nije shvatio onaj vic sa odlaskom u Italiju, koji je meni vrhunski dalje. Ljudi to nisu shvatili kao vic, bili su uplašeni. Kad su ljudi uplašeni, onda razum nema mnogo osnova. Strah potpuno parališe više intelektualne centre. Ja sam i na početku rekao, u najgorem scenariju da umre 3-4 hiljade ljudi u Srbiji, to je malo. Većina će preživeti, ali zdravlje nije samo da preživiš fizički, nego i mentalno. Da li biste se, ako bi vas pozvao predsjednik, vratili u krizni štab? Pa morao bi da imam neke garancije, će me sluša neko. Mislim, ne znam da li me razumeš. Znači, bilo je tu više stvari. Ja sam bio prilično razočaran i drugim stvarima. Recimo, mi smo izbacili hidroksiklorokin iz terapije. Mislim, i do dana današnjeg mi nije jasno zašto smo izbacili hidroksiklorokin iz terapije. Nabavili smo remdesivir, za koga, evo sad pre neki dan kaže Svetska zdravstvena, nema nikakav efekat. A to smo znali jer je pre 2 meseca CDC rekao da su rezultati razočaravajući u lečenju. To je inače lek za ebolu, ali tako. On je pokušan kod ebole, pa nije dobro delovao, pa su pokušavali. Farmaceutska industrija ima te joker lekove, proba ih na jednoj bolesti, ne deluje, pojavit će se druga, pa možda će tu da deluje. U najmanjem slučaju, ako ne deluje, nešto će se prodati. Prema tome, nekako, jednog trenutka se više nisam osjećao komforno. Ja s tim ljudima sam privatno baš dobar.
Mislim, i dalje sam prilično dobar sa većinom tih ljudi. I mislim, evo, Bata Teodorović mi je čestitao odlazak u penziju, s Darijom se čujem povremeno. Nemam ja privatno s njima sukob. Mislim, ja nisam ni shvatio da sam ušao tamo kao ja. Mislim, ja sam ušao da zastupam jednu liniju koju se njima nije sviđala i jednog momenta je to postalo jako zamorno. Mislim, jako je zamorno postalo stalno diskutovati. Znaš, kao da sam ja antiprotivan što volim. Mislim, ne znam, me razumeš ono. Kao, onda je, sam čuo neki komentar, neko je rekao, tamo nije ni bitno. Mislim, kaže, ma on je Hercegovac, on za inat sve govori suprotno. Mislim, nije, apsolutno ne. Mislim da, ja pokušam da sve što kažem da obrazložim, da kažem i nekim naučnim argumentima i nekom zdravom pameću. Pa kome se sviđa, ja to isto kod bilo ovo za maske. Ma ko se plaši, nek nosi maske, nemam ništa protiv. Ali nošenje maske nema neku svrhu, našto ne na otvoreno. Mislim, pa to znamo od samog početka. Treba da nose bolesni, kao što je uvijek bilo. Oni koji su prehlađeni treba da nose maske. Svi koji su hronični bolesnici treba da nose maske kad izlaze napolje. Mislim, dok su u samouslugama i tako dalje i tako dalje. Zašto bi nosio mlad čovjek čiji rizik je jako mali i nosio masku? Već ima šansa da ima problema od maske. A drugo, zaštitna vrednost maske je bedna, da se razumijemo. Način lečenja se malo promenio jer smo malo shvatili da nije baš to onaj običan pneumonija, onaj običan ARD kao što je bilo na početku samo. A to je zato što nije bilo obdukcija. Tu je greška bila. Nije bilo dovoljno obdukcije, nismo znali o čemu umiru pacijenti. Tek kad je u stvari, kad je epidemija došla u velike centre svetske, gde ljudi imaju puno iskustva sa tim, mislim, mi smo mala zemlja, imamo mali broj respiratora, male intenzivne nege, zamislite u Njujorku intenzivna nega ima 700 pacijenata, 800 pacijenata. I tu su vrhunski doktori koji se tu bave njima. Oni su onda zapazili u stvari to suštinski, da to nije sasvim u redu. Ali, onda vidite sad kako je Trump ozdravio za dva dana. Regeneron, to je baš interesantna priča, zato što to su antitela, to je kompleks to je jedan koktel antitela u stvari suštinski koji on dobio. I on je meni interesantan zato što je on često bio u pravu. Znači, koliko god ljudi mislili o njemu šta god mislili, on je često bio u pravu. Pazite, Trump je na samom početku, znači kada je svetska rekla da je 3,4 smrtnost od ovog virusa, Trump je rekao 0,5. A i manje je od 0,5 bilo. Ali, kad je Trump rekao ono lečenje što su ga napali odmah svetlošću, to uopšte nije bilo glupo, to je u stvari bio Francuz, je li tako, koji izvanredno leči svetlošću. Mislim, svetlost, određena frekvenca svetlosti ubija gomilu virusa i bakterija. Mislim, to se zove optogenomiksa, se zove. To je ozbiljno. Onda je rekao za onaj, oni su ga napali kao za ono sredstvo za izbeljivanje, međutim, to je u stvari ozonoterapija. Ozonoterapija, kontrolisana ozonoterapija, također može se koristiti. Trump je retko kad, on je onakav kakav je. U stvari način na koji on saopšti deluje malo onako neozbiljno. Međutim, ja sam ga dosta pratio. Skoro ništa od onoga što je rekao nije bilo besmisleno. Znači, većina toga što je rekao baš bilo prilično pametno. Mislim, na kraju balade, to je sad postala politika. Mislim, bilo je politika od samog početka. Mislim, sad je baš politika, mislim, ovoga. Tako da se svi sad prestrojavaju u očekivanju tog 4. novembra, kako reče Trump, ono, pre neki dan, ako ja pobedim na izborima, neće biti više korone. I ne, on je rekao, kad pobedim na izborima, nije rekao, ako. Ko je po vama najveći poznavalac virusa u kriznom štabu trenutno? Najviše, uopšte, svemu ovome, čini mi se, zna profesor Vlada Petrović. Ja njega jako volim, iz Novog Sada. On je jedan jako racionalan, pametan čovjek, obrazovan čovjek, mislim, vrlo operativan čovjek. Srđa je dosta načitan, ali je malo krutog karaktera, mislim, znaš, nekako on je onako, ono odličan đak, ono ja to zovem, ono je onaj sindrom odličnog đaka koji slabo odstupa od svojih stavova, ne, ovoga. A ovi drugi su epidemiolozi, mislim, to baš i nije njihova specijalnost. Kakvi ste sa doktorom Kohnom? Pa dobro, mislim, nismo imali mi nikakav lični sukob, mislim, apsolutno ne. Mi smo imali onaj sukob od ranije, koji je tinja i on će tinjati uvek oko te vakcinacije. To ja smatram da je obavezna vakcinacija nešto što nije u skladu sa etičkim principima, mislim. Šta znači da piše tamo na onome kad dođeš na vakcinaciju upoznat sa rizicima po članu 28 i tako dalje, onda obavezno primiš. Što te upoznaje s rizikom ako ne možeš da odbiješ? Nećete primiti vakcinu protiv korone kad bude stigla? Pa ne. Ovo što sam pratio, sva ispitivanja su toliko na traške idu da to je neverovatno, mislim. Znači, praktično nema ni jedne vakcine koja do sad nije imala bar par skandala. Znači, skoro ni jedna nema. Recimo, ova ruska vakcina, ja kažem, ja sam rusofil kao, ali ne bi primio ni rusku vakcinu, apsolutno. Njihov profesor Čučalin, koji je akademik, znači predsjednik njihovog udruženja pulmologa, Rusija je podneo ostavku zbog te vakcine. Rekao je da je način na koji ona napravljena i testovi su takvi da on smatra je to sramota. Ali ja to shvatam kao politiku, znaš. Rusi su izbacili vakcinu da bi sprečili da im vakcina stigne sa zapada.
Ja mislim, tako to shvatam u stvari, u suštini. I Putin je napravio onaj fazon što je ponudio Ujedinim nacijama da ih sve vakciniše ruskom vakcinom besplatno, poklonit će im za sve, za svo osoblje Ujedinim nacijama. Oni su odbili jednoglasno, to je interesantno. Znači, niko nije hteo da primi vakcinu. Ti što se najviše zalažu za vakcinaciju, oni nekako slabo primaju vakcine. Pa ne znam da li sam imao, nisam se testirao. Što bi se testirao? Pa ne, pa to je besmisleno. Što bi se testirao? Testiraš se da znaš zbog terapije, jel tako? Znači, ako imaš teži oblik bolesti, opet se vraćam na to, visoka temperatura, teško disanje, znaci zapaljenja pluća na plućima, da bi znao da li da pijem klorokin, ja bi uradio test, ili tako. A ovako, kad imaš, mislim, dva dana nisku temperaturicu, nešto malo te prolazi jeze i prođeš, to zove prehlada kod nas, ili tako. Pri tome za prehladu vitamin C, grip, ovaj cink, ili tako, i crna zova. Znači, najveći broj pacijenata znamo da ovih mlađih ima blagu kliničku sliku, možda leči kući, jel tako, nema potrebe da leži. Pa na kraju, mi ove obično zapaljenje pluća od uvek smo lečili u kućnim uslovima. Mnogo je teško povući granicu, naročito sad, kad je napravljena kod jednog dela stanovništva potpuna psihoza, da je virus neverovatno smrtonosan. Meni je to neverovatno da posle 8 meseci epidemije mi dalje pričamo kako je virus nepoznat, što je besmisleno. Mislim, kako je nepoznat, mi sve znamo o njemu, jel tako, malte ne sve. Evo vas do penzije ste stigli. Jeste zadovoljni svima što ste uradili? Pa ja sam radio na pripremama za penziju, što bi rekli. To je vrlo važno, to ljudi zaborave stalno. Ima jedna serija tih romana koji su kod nas izdati odlični, to preporučujem svakome, neki Boris Akunjin se zove, Rus, ali on u stvari nije ni Boris, ni Akunjin, nije ni bitno, mislim, po pseudonimu piše, ima te svoje junake, taj neki Fandorin, bila je čak i serija kod nas, ili tako? I onda on kaže, primeti jedan dan da sedi i kaže, aha, počinjem da starim, šta ću sad da radim, razumeš, pošto starim? Kaže da radim na sebi i krene da uči jezik, ne znam, i tako dalje. Prema tome, ja sam, kad sam pre jedno 5-6 godina, odlučio sam da krenem da isplaniram sebi šta ću raditi kad odem u penziju, jer to je za gomilu profesora na fakultetu veoma stresno. Biti profesor stari pa ugledni, to je onako, mislim, za sujetu fantastično. Stalno te neko nešto pita, ti nekom presuđuješ, oni te nešto vam onamo. Ali onda, kad odeš u penziju, oni odjednom shvate da ih više niko ne zarezuje. Niko ništa ne pita, jedva su dočekali da ode u penziju. I odjednom ti dođeš tamo, oni te gledaju, šta nas bre zadržavaš, razumeš? Mislim, imamo mi svoj posao. Oni koji te vole, oni te bajdim onog, ali posao teče, ali tako. Pre tome čovjek mora da isplanira, ja sam već tada isplanirao da ću otvoriti ordinaciju, isplanirao sam 3-4 te neke projekta koje su meni važna. Jedno je ovo sa Novakom, sa tim Teslijancima i to će, mislim, da krene dobro, čini mi se. Čekamo da Novak završi turnire, pošto on sad naravno još igra, ali tako. A drugi projekat je nešto što čime sam ja opsedan dugo, to je taj institut za integrativnu medicinu. I to se sad baš onako lepo počelo da slaže. Znači, našli smo, kako bi rekli, mesto, verovatno ćemo to sa Singidunomom da radimo, za sa početak kao master studije, recimo, na primjer. Jer ideja je u stvari moja da mi taj mali broj ljudi koji imaju akademsku kvalifikaciju, to je problem zato što vi morate imati čoveka koji je to završio negde. A to kod nas nema da se završi, znači u inostranstvu negde završio taj neki fakultet za, ne znam, homeopatiju, akupunkturu, tradicionalnu medicinu i ajurvedsku medicinu. Njih ima malo. Da mi kroz taj početni kurs master iškolujemo jedan broj lekara da oni sad imaju kvalifikaciju koji će kasnije postati instruktori. Mislim, jer to je jedini način, mislim, malo nas ima. Mislim, ima puno ljudi koji se bave time, ali suštinski veoma malo njih ima pravu onu kvalifikaciju. Mislim, kad kažem pravu kvalifikaciju, da imaš fakultet u Londonu, homeopatski ili kurs ajurvede ili tradicionalne kineske medicine u Kini. To je krenulo, ja se nadam da ćemo već na jesen da upišemo prve te neke, da kažem, te neke magistrante. Oni moraju biti lekari ili farmaceuti, ovaj, ili stomatolozi, zato što po našem zakonu ne možeš da baviš pacijentima ako nisi lekar ili, znači, tom takozvanom, kod nas se to zove alternativna medicina.